Dragi moji, na mom kanalu nema pretplate, a klik na prati je takođe besplatan. Dobro mi došli. Evo zašto morate da malčirate na jesen cvetne vrtove. Da li ste znali da jednostavnim malčiranjem cvetnih vrtova i gredica u jesen ne samo da možete pomoći da zaštitite svoje biljke od zime, već i da eliminišete sve poslove vezane za plevljenje narednih godina. Većina uzgajivača cveća trudi se da svoje cvetne vrtove malčira u proleće. Međutim, malo ko od njih odvoji vreme da doda u jesen drugi sloj malča oko cveća. A jesenje malčiranje je jedan od najvažnijih trenutaka za malčiranje. A jesenji sloj malča može igrati izuzetno ključnu ulogu u zdravlju i održavanju vaših višegodišnjih biljaka. A lista prednosti jesenjeg malčiranja je veoma duga. Prvenstveno, jesenji malč pomaže u zaustavljanju korova ne samo ono koji se pojavljuje kasno u sezoni, već i onog na proleće. Gola zemlja tokom jeseni je veoma dobro utočište za seme korova. Jesenje malčiranje je takođe ključno u pomaganju u regulisanju temperature zemljišta usled divljih zamaha koje zima može da donese. Jaki mrazevi, duboki mrazevi i topli zimski dani koji brzo otapaju tlo mogu biti veoma teški za biljke. A kada korenje višegodišnjih biljaka nije pravilno zaštićeno malčem, ove promene temperature zemljišta mogu povrediti pa čak i potpuno zamrznuti biljke. A samo dobar sloj malča može minimizirati sve te potencijalne probleme. Pored toga, malčiranje je takođe kritično za zadržavanje vlage u zemljištu. Čak i kada višegodišnje biljke miruju, njihovim korenima i dalje potrebna vlaga da bi preživele. Posebno im je potrebna kada pokušavaju da prežive duge i mračne zimske mesece. Ali prava tajna uspeha je da se pobrinete da taj malč nanesete u pravoj debljini i u pravo vreme. Prerano malčiranje i gole tačke se i dalje mogu pojaviti dok biljke odumiru. A malčiranje prekasno, korovi, seme korova mogu se već uhvatiti dok se ne prekrije tlo. Kada višegodišnje biljke počnu da blede i umiru sredinom do kasne jeseni, ostavljaju golu zemlju za sobom. A ta gola zemlja je upravo mesto gde će seme korova naći svoj dom za sledeće godine. Prvo što treba da uradite je da očistite svo suvo lišće i suve stabljike oko cveća. Nemojte pomerati niti skidati prethodni sloj malča koji ste stavili u proleće, već preko njega dodajte još jedan deblji sloj malča. Ukupna debljina oba sloja malča treba da bude 15 cm. Ako slučajno oko svog cveća nemate prethodni sloj malča, dodajte debljinu malča oko 15 cm. Kada je u pitanju zaštita višegodišnjih cvetnih gredica, tvrdo drvo ili kora od tvrdog drveta su na listi najboljih izbora za malč. Kora drveta ne samo da pruža dovoljno dobru zaštitu biljkama, već dodaje i organski materijal dok se razgrađuje. A ono što je najbitnije za drveni malč je da ne bude previše usitnjen. Krupniji parčići kore drveta obezbedit će bolju zaštitu vašim biljkama. A jesen je pravo vreme i da dopunite svoj vrt nekim biljkama koje možete posaditi u tom periodu. Sadnju biljaka izvršite pre nego što dodate drugi sloj malča oko postojećih biljaka. Na kraju zaštitite sve biljke malčem. To će značiti manje posla za vas sledećeg proleća i više biljaka koje će biti zaštićene tokom zime.